Neverovatan gubitak za sport, italijanska reli šampionka Giulia Maroni tragično izgubila život nakon što je pala tokom planinarenja. Maroni, 37, je u nedelju šetala svog psa u domovini kada se okliznula i pala. Prema izveštajima, planinarila je sa svojim partnerom i psom na planini Libro Aperto kada je izgubila ravnotežu, skliznula u jarugu i pala među drveće i kamenje.